Možemo na slučaju se igrati za jedan, pa rekao, ja vam nam neko našao. Znači da nisu baš detaljno. Soba i svega. Može Šante gore, u 3 smo došli do Može, Vane, može se Vane. Idi! Bio smo se na treningu pojavio. Samo što su došli kući i Od ono španskog jednog stopera. ne mislim. Priključaj se. Jebote mi. Teta daj mi školju. Što misli njega se? On vozi. Ja rekao, ja se vozi. Da nama treba, da. Šta se rekao na ulazu u Prečko? Na onaj prije Konzum, ona zgrada. Baš u toj zgradi? Iza nje se parkira i na katu gore je crkva ovog evanđelja. Da. Tamo kaj čita njih. Bravo. Sa Ljubljanskog kaj spremno. Pa u španskom, ti pričaš u španskom, nije Prečko. Ajde još Lijepo, uvjetaci. dobro igra, prvo. 1-2. No, evo. Uči. Bravo. Zabi! Jedino što ću... Ajoj, bravo. Oni Modrić bude Sada ja sad idem da se glava po rekonstrukciji vodovoda. Ma da. Kako dobro. Da. Ja. Ne daje se, i sad se poslala ona slava Barona. I kao dobro. Mogu budem nije se dići rano. Na što? U što je dobro da je na ikonu.
Ma užas. Da. Sad se nađe ono, boli se tvrdenja, onda dođe da moj trener da sam sveti. Neki 4 ste iza. Vići! Kad svim se pričaš i sa ljudima, to je neki paus prije, Dobro, ti dva su jučer, pa ne, bravo. Ne daj mu da izađe, ne daj! Može, eto ga, ajde. Aša, bravo! Ti Slavonci i da, Ajde, Može, sad, nema, ne dosta putovanja, Buraz da. Buraz moj, pa što je Sad mi nije igra. Sad je išao na tako stav. Dobro.